Sad korona, vakcine, poplave, sneg trenutno. Mi na telefonskoj liniji ovog trenutka imamo gospodina Dragoslava Pavlovića, direktora javno-komunalnog preduzeća Medijana, kome pre svega želimo dobro jutro i da li se dobro čujemo, direktore? Dobro jutro vama i vašim gledalcima, dobro se čujemo. Evo, hteli smo da nam u ovom nekom narednom periodu kažete da li sve funkcioniše, da li vaše ekipe rade, kakva je situacija. Jedan kratak raport, s obzirom danas je sneg noćas, ajde da kažemo, malo više pao. Da, večeras je malo više snega nego prethodnih dana. Prethodnih dana smo se pribojavali od pojave leda, to već će biti i narednih dana, ali evo noćas snega. Palo je ne više od 10 cm snega u pojedinim delovima grada, a sami putni pravci i prilazi gradu i ulicu u gradu su prohodni. Što se zimske službe tiče, mi smo na terenu od noćas i noćas je radilo 9 ekipa, a u ovom trenutku ćemo uključiti sve ukupno negde 14 do 15 ekipa na raščišćavanju grada. Prioritet su naravno bulevari, ulice prvog i drugog prioriteta, veće saobraćajnice. U ovom trenutku ima snega na kolovozima, ali ćemo se tokom dana boriti i izboriti da snega ne bude bilo na kolovozima. Mi imamo situaciju da i dalje pada sneg i kada je takva stvar u pitanju, uvek je nepredvidivo kolika će količina pasti, ali ćemo držati sve putne pravce prohodnim. Prioritet su nam brdske ulice, da ljudi mogu bezbedno da stižu do grada i radit ćemo, kažem, najpre prvi i drugi prioritet, a radit ćemo i staze za pešake, centralne gradske staze, centra grada, parkovske staze, sa onim manjim vozilima koje imamo. Evo, ja ću sada zamoliti režiju da dobijemo sliku iz centra grada i sliku, recimo, ka tvrđavi. Pa samo da vas pitamo, ekipe će raditi i ovde u centru, ali tako i oko mosta i oko tvrđave i oko prilaza autobuskoj stanici, pretpostavljam. Tako je, tu će raditi i posebne ekipe sa onim malim vozilima i tu ćemo angažovati ljudsku radnu snagu tamo gde je neophodno. Imamo dovoljne količine soli, neće prestati sve dok bude trajao snega i nakon toga ćemo raščišćavati sve one prilaze koji su građanima neophodni da bi se kretali. Danas je nedelja, to nije udarni radni dan, nije ni subota kada je uglavnom za sve Nišlije pijačni dan i kada ljudi nešto kupuju. Danas je nedelja, dan za odmor i ne očekujem veliku količinu vozila na našim ulicama, veliki broj vozila, ne očekujem veliki broj ljudi, ali eto, potrudit ćemo se da nam putevi danas budu čisti. Kažem, samo zavisi od intenziteta snega, to nikad ne znate koliko će njega pasti, ali borit ćemo se i sada imamo dovoljan broj vozila da pokrijemo više reona u gradu, ulazit ćemo u prvi i drugi prioritet, a nećemo zaboraviti i treći i četvrti. Dobro, ali znači sneg nas nije iznenadio, definitivno. Naravno da ne. Od noćas kada je krenuo sneg, kažem, sa dobrim brojem ekipa smo na terenu i radili smo od prvog trenutka kada je sneg počeo da pada. Naravno, uvek imate nekih tehničkih problema, ali sada ima dovoljan broj ekipa da možemo da nadomestimo sve i građane treba da brinu ukoliko, kaže, bude ovako kako meteorološka situacija i prognoza bude govorila, ne bi trebalo da padnu neke preterano velike količine snega, to znači izborit ćemo se, nema greške. Hvala vam, gospodine Pavloviću, što ste govorili za jutarnji program televizije Bela Mi i dali nam ove informacije. Naravno da ćemo mi kao televizija u toku dana sve ono što stigne kao informacija zvanična iz vašeg komunalnog preduzeća, da ćemo to saopštiti našim gledalcima i vašim sugrađanima. Hvala i vama. Hvala. Dobro, evo, bio je to gospodin Dragoslav Pavlović, direktor JKP Medijane. Videli smo da su ekipe na terenu, da nema negde posebno većih problema, tako da, očekujemo da gospodina Đokića
da s njim stupimo u kontakt, da vidimo kako je u okolini Niša, da li je sve prohodno. Pre toga još jedno uključenje. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Molim vas, koristim dok je gospodin Pavlović bio tu na vezi. Kakva je situacija na autoputu Beograd-Niš? Pitate nas da vam damo tu informaciju, je li tako? Gospodin Pavlović sigurno zna. Pa, mislim, ne znam da li je informacija, da li on zna tu informaciju, zna kakva je informacija u gradu, situacija kakva je u gradu, ali za autoput Beograd-Niš probat ćemo da dobijemo informaciju na drugoj strani. Da, probat ćemo. Ili imamo možda još nekog? Ne? E, ajte da odemo do me zgraje. Rekao smo da osim COVID-a koji nam pravi poduže probleme, evo i poplave su nam napravile neke probleme. Poplave u Niškom kraju izbacile su na površinu i probleme meštana stare više decenija. Dobra saradnja sa lokalnom samoupravom će dovesti do rešenja mnogih problema, pre svega na najkritičnijim mestima kao što je slučaj u selu Mezgraja, rekao je direktor javnog preduzeća Srbija vode Goran Puzović prilikom obilaska poplavljenih područja sa gradonačelnicom Niša Draganom Sotirovskim. E, da, evo, poštovani prijatelji i dragi gledalci, nastavljamo jutarnji program. Ja sam rekao da u uobičajeno vreme nedeljom, evo, govorimo malo o bioeliksiru, zapravo podsjećamo sve vas na ono što bioeliksir može, koje su njegove prednosti, u kojim stvarima pomaže. Tu nam je Anđela. Anđela, dobro jutro ti želim. Dobro jutro. Evo, nastavljamo ovu priču o bioeliksiru. Reci mi, molim te, poslednji raport iz bioeliksira kako glasi? Sve funkcioniše kako treba? Naravno, sve je odlično. Trudimo se da svakom izađemo u susret, da svakog saslušamo i naravno da rešimo probleme koje ljudi imaju. Da podsjetimo samo naše gledalce da bioeliksirovi preparati, prirodni preparati, pomažu u otklanjanju tegoba kod sinusa, bronhitisa, bronhijalnih, bronhijalne asme, ekcema, psorijaze i herpesa. I ono što je vrlo važno sada u ovo vreme da kažemo da ljudi mogu da pojačaju i ojačaju svoj imunitet koji im je potreban u ovo vreme korone. Tako je, sada je i korona, sada je i vreme virusa i veoma je bitno da se imunitet jača. Kako to može da se uradi? To može da se uradi jednom detoksikacijom organizma. Šta je detoksikacija? Pa detoksikacija podrazumeva da se iz organizma izbace svi toksini, odnosno svi otrovi, jer naš organizam je dosta pun toksina gde u odraslom čoveku ima nekde od 5 do 10 litara toksina i to najbolje može da se uradi detoksikacijom. Detoksikacija podrazumeva da se koriste kapi za uši, da se koriste kapi za nos koji čiste sinuse, čiste disajne puteve. Takođe sirup pribi od 100 ml koji utiče na pluće bronhije koji umekšava taj sekret i lakše izbacivanje i sirup pribi od 500 ml koji čisti sve unutrašnje organe, čisti jetru, pankreas, creva. Na taj način izbacuje se višak vode iz organizma, svi organi se čiste, celo telo se čisti, jača se imunitet i kada se odradi detoksikacija, čovek je zdrav i uspeva da se izbori sa virusima. Mi na telefonskoj liniji ovog trenutka imamo gospodina Slobodana Veličkovića, vlasnika i direktora kompanije Bioeliksir, koja 38 punih godina postoji na ovom našem tržištu, pa bi pre svega hteo da poželim dobro jutro Slobodanu i da pitamo Slobodana, je li ima snega u Vojvodini? Dobro jutro želim vama i svim gledalcima širom sveta, što kaže, svi gledaju Bela Mi. Da. I jug je srce Srbije, pozdravljamo srce Srbije, pozdravljamo vašu studiju i pozdravljam tu devojku koja jako lepo priča. Anđela je bukvalno devojka koja treba da se veruje i svi gledalci koji su gledali jutro s Anđelu treba da je veruju, da naruče te proizvode bioeliksira i da mi ispratimo sve ljude do bukvalno izlečenja. Recite mi sada, zima nekako, sinusi malo više rade, ljudi imaju malo više potrebe da ubace u sebe neke pozitivne stvari kako bi se odbranili od pretpada i od ovih virusa i od ovog virusa, jel sam u pravu? Jeste, pitali ste me za Vojvodinu, da li ima snega? Imaju u Vojvodinu, evo i u Beogradu pada sneg, tako da javljamo se, ono što kaže, zavejani. A što se sinusa tiče, vidite, uvijek je nos najvažniji, to je disanje. Kad nemate disanje, kad osoba nema
disanje, nema protok kiselnika do mozga, to je veliki problem. I onda i tako i nastaju sve bolesti, 99,9% bolesti. I uvek mi preporučujemo kapi za nos, kapi za uši, sirup pribio 100 ml, sirup milosrdni anđeo 500 ml i krema derbio. To je neka ona kombinacija koja zaista dovodi do zdravlja. I imamo praksu, moj Anđela će ga i su objasniti sad naknadno, da je slikala pacijenta pre terapije, za vreme terapije i posle terapije. I zaista su to različite osobe. I mi uspevamo u tome. Moram još da kažem da i vi širite istinu o nama, da su novinari jako bitni i da novinari ključnu reč imaju tu sada i kad je ova korona. Vidite, napada i mlade ljude, napada i decu, ali ja mislim da je rešenje bio eliksir. Slobodane, hteo sam samo da vas pitam, da podsjetimo, u prošlom javljanju ste posebno naglasili da je sada vrlo važno da se stekne imunitet, je li tako? Pa evo, da ponovimo to, da podsjetimo gledalce da je u borbi protiv korone zapravo najbitnije da imamo dobar imunitet. Tako je, pa sve se vrti oko imuniteta i disanja, naravno. Imunitet je mnogo važan, metabolizam, zato svi ljudi koji su bojazni, koji su natečeni, koji ne mogu da hodaju dobro, koji imaju probleme sa jetrom, pankreasom, tako vidi se splašnjava stomak, lice, noge, zglobovi, znači to čišćenje. I moram da kažem ljudima, da to blago govorim, da svaki organizam ima 5-6 litara ili kilograma tog otrova, od sinusa, bronhija i stomaka. I tako se tu vidi, sve dijagnoze padaju pred tom detoksikacijom, sve dijagnoze bukvalno da nestanu. I onda ljudi kaže, imao sam taj problem, nisam mogao da hodam, nisam mogao da spavam. Znači, idemo, što se kaže ono, da sve vrste bolesti, znači, napadnemo detoksikacijom organizma i ja mislim da tu više nema dileme, bio li se prednjak u tom. Hvala vam na uključenju i na izvornom vremenu i na tome što ste govorili za televiziju Belami. Veliki pozdrav za sever Srbije, kao što smo dobili veliki pozdrav za jug Srbije. Htio sam samo da te pitam, da podsjetimo gledalce, i kod dece ovo ima rezultata, je li tako? Tako je, i dece imaju isto problem, i kod dece treba da se ojača imunitet. Za decu se koristi posebna terapija, opet se koristi kapi za uši, kapi za nos, sirup pribi, odnosno junior, baš namenjen deci, i naravno milosrdni anđeo od 500 ml, ali opet kažem, sve je to prilagođeno deci, njihovom organizmu, drugačije nego kod odrasle osobe. Ovaj broj telefona koji vidimo služi zapravo i za davanje informacija, za konsultacije, davanje nekih instrukcija, a i naravno i za narudžbinu ovih vaših proizvoda. Samo za kraj da podsjetimo, devojke da mogu da nabave kremu za usne, je li tako? Tako je, Hebio mast za usne, kremu za lice, tu je pre svega Dermio, koja je veoma dobra, koja smiruje kožu, sa mentolom je, pored lepote, naravno rešava problem psorijaze, ekcema, herpesa, i naravno tu su naše kreme Vitaderm i Hidroderm, koje to su dnevna i noćna krema, koje hidriraju kožu, koža je posle njih meka, sadrže vitamina A i E, kolagen, lepša je koža, elastična, i žene sijaju. Anđela, hvala ti na gostovanju. Hvala vama. Pozdravi sve kolege i koleginice u Bio Eliksiru, a mi ćemo sada u nastavku programa vidjeti opširniju vremensku prognozu, taman da znaju ljudi šta ih očekuje od vremena i od toga šta bi možda mogli da koriste. Ja ću obavezno naručiti, imam problem sa sinusima, tako da ove kapi, ili tako? Naravno, kapi za nos, možemo da uključimo sirup pribi od 100 ml, da malo pročisti bronhije i pluća. Da, ovo je vrlo važno u ovo vreme. Hvala ti još jednom i idemo na vreme i brzo se vraćamo. Par minuta do pola deset, minus pet temperatura, dakle nešto je toplije za jedan stepen u odnosu na temperaturu kada smo krenuli. Da li je toplije i u gradskom saobraćaju, u javnom gradskom prevozu, da li sve funkcioniše? Evo ovog trenutka na telefonskoj liniji imamo gospodina Milana Milića, direktora Direkcije za javni gradski prevoz, kome želimo dobro jutro, pre svega, direktore. Dobro jutro vama i vašem gledalcu. Evo, da zamolimo i vas da nam podnesete jedan kratak raport oko toga da li funkcioniše gradski saobraćaj bez problema, kako funkcioniše prigradski saobraćaj, da li je sve prohodno i da li negdje ima većih problema? Pa evo, što se tiče
tiče javnog prevoza, on na gradskim linijama saobraća bez ikakvih problema. Dakle, vozila uspevaju da izlaze do onih krajnjih odredišta, međutim na prigradskim linijama, na pojedinim prigradskim linijama ima određenih skraćenja koje su uslovljene naravno snegom i ledom koji evo pada od noćas. Tu pre svega mislim na linije koje idu za Brenicu i Cerija, one saobraćaju do Kamenice, linija za Orovac saobraća do pretposlednje stanice, odnosno do zimske okretnice ispred ulaza u Orovac. Linija za Kravlje ne saobraća u selo Miljkovac, Niš Supovac Svečanica ne saobraća u Supovac, Niš Stićevo saobraća do skretanja sa magistralnog puta Niš Pirot, Niš Ravni do saobraća do Ostrovice i linija za Vukmanovo i Berbatovo saobraća do manastira u Gabrocu. Dakle, to je trenutna situacija, mi smo u stalnoj vezi sa štabom timske službe, tu imamo i svog predstavnika, tako da se nadam da će, kako vreme prolazi, da se sneg i led očisti i da i te trase postanu prohodne tokom dana. A ono što nas očekuje u narednim danima, zaista ledeni dani, očekuju se još padavine od sutra, redovan red vožnje, da tako kažemo, jel? Tako je, na snazi je redovan red vožnje za radni dan. Smatram da na gradskim linijama zaista neće biti nekih većih problema, međutim apelovao bih i na sve vozače da će, obzirom da će biti snega i leda na kolovozu, da malo povedu računa, a znate sami da autobus koji je težak, koji je opterećen putnicima, a Niš je takav kakav je, imate mnogo naselja koje su u nekim brdima, tako da znaju već naši putnici koje su to problematične linije i mi se trudimo i vidim da je ove godine to zaista dobro funkcioniše i nadam se da ćemo uspjeti da probijemo te puteve, da očistimo i da se javni prevoz odvije bez problema. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Naravno da ćemo biti narednih dana u kontaktu svakodnevnom. Halo, jel me čujete? Da vam se zahvalim na tome što ste govorili i bit ćemo u svakodnevnom kontaktu, pa ćemo evo sve informacije koje dođu sa vaše strane da prosledimo gledalcima odmah. Naravno, tu smo da damo pravu informaciju našim gledalcima preko medija, mogu da se oni informišu i putem naših call centra, tako da tu smo, kažem, da pružimo pravu informaciju. Jel hoćemo, direktore, da ponovimo broj call centra, eto? Možemo, naravno, telefoni call centra su 505-565 i 505-665. Mogu da se naši građani informišu i na našem sajtu, dakle tu imamo istaknute brojeve telefona, naše službe rade u periodu 2000 saobraćaja, dakle od 4 ujutru pa sve do pola 1 uveče, tako da građani mogu u svakom trenutku da se informišu i da saznaju koje su to linije skraćene, da li su skraćene, da li ima nekih problema i tako mogu da planiraju svoje putovanje. Hvala vam najlepše još jednom na svim ovim informacijama i želimo vam da saobraćaj funkcioniše bez ikakvih problema. Bio je to direktor Direkcije za javni gradski prevoz, gospodin Milan Milić, a bit će sada redovne reklame u 9:30. Da, evo vidite da se trudimo da ovoga jutra imamo veliki broj telefonskih uključenja. Direktori javnih komunalnih službi nam se javljaju, govore da li je sve prohodno, da li sve funkcioniše. Informaciju koju smo dobili malo pre od naše koleginice Marije Stošić da je put ka Bojaninim vodama i ovo je sada važno za roditelje koji su planirali da možda izvedu svoju decu. Evo vidite, put ka Bojaninim vodama je u prekidu, da tako kažem, jer je popadalo drveće i jednostavno je neprohodno, nemoguće je stići do Bojaninih voda, tako da preporuka je da ne vodite svoju decu i da ne idete ka Bojaninim vodama, a put ka Kameničkom Visu je prohodan, tako da, eto, ako trebate nešto da izaberete, onda idite na Kamenički Vis. Ili idite na Staru planinu. Mi ovog trenutka imamo na telefonskoj liniji direktora javnog preduzeća Stara planina i prijatelja Bela Mi televizije, da tako kažemo, gospodina Gorana Karadžića, kome pre svega želimo konačno zimsko dobro jutro jedno iz Niša. Dobro jutro, pre svega svima vama u studiju, ali isto tako i svim gledovacima širom sveta, a pozdravljam vas sa krova Srbije.
Hvala na pozdravu sa Krova Srbija. Recite nam da li se do Krova Srbije može stići bez problema s obzirom da smo imali padavine snega ovih dana. Ovo je informacija za sve one koji bi možda hteli danas da dođu iz Niša ka Staroj planini. Pa, uvek volim da kažem da do Krova Srbije se stiže bezbednim putevima, a javno preduzeće Srbija putevi, ali i sve ostale institucije državne, ali isto tako i lokalne, odrade uvek svoj posao i nismo imali snega, nego i dalje ga imamo. Jeste da je kasnije pao od 10. januara, imamo sneg na stazama, da kažem, i pustili smo staze 10. januara, ali u svakom slučaju evo i sada pada i imamo do ove godine najhladnije jutro, minus 14 stepena je sada trenutno, a ide i preko tog minusa. Prosto obavljamo sve one stvari da svi naši gosti uđu bezbedno u naše objekte SPI Resorta, ali isto tako i da do njih bezbedno dođu i siguran sam da će sve službe uvek dobro odraditi svoj posao i da taj deo priče neće ni jednog jedinog momenta biti u bilo kakvom problemu, a onda posle toga u naše SPI Resort i na krov Srbije u naše objekte se ulazi prosto i bezbednim testovima, jer smo svim našim gostima pored toga da li su uradili ili nisu uradili neki od testova na ovu pošast, omogućili zajedno sa zdravstvenim centrom Knjaževac da borave sigurno u našim objektima i da mogu da se testiraju antigenskim testom i sve ukupno ta cena je 1200 dinara. Zašto je to dobro? Ne samo da bi mi svi znali da je hotel siguran i bezbedan, nego i iz te činjenice da ako dođe do bilo kakvih simptoma, pa ne samo zbog ove pošasti, nego i uopšte zbog možda gripa ili prehlade, u svakom momentu gost može da ode i to se i dešava, ode i testira se i za 15-20 minuta ima rezultat, tako da zna da li je zaražen ili nije, ili je obična prehlada ili već nešto drugo, ali mnogo se lepše i sigurnije osjećamo svi na taj način. Gospodine Karadžiću, ono što je najvažnije da saopštimo gledalcima televizije Bela Mi. Dakle, svi putevi ka Staroj planini se održavaju, odnosno prohodni su, je li tako? Konstantno. I da se sve mere koje je naložio krizni štab i Vlada Republike Srbije sprovode na samom skijalištu i na samoj Staroj planini i u hotelima i u ugostiteljskim objektima. Tako je, maksimalno bezbedno i dolazak, ali i boravak u našim objektima, a naravno užitak ne izostaje i to je tako bilo od otvaranja centra, ili ti ajde da kažem, bolje od 2015. kad je državni menadžment i preuzeo SPI Resort i vođenje Stare planine, a od decembra, konkretno 3. decembra, evo, postao sam i vede direktor javnog preduzeća. Ono što prethodnih godina nije bilo prisutno na Staroj planini, to je razvoj Stare planine, sem onih objekata koji su već bili napravljeni 2012. ili ti od kad se državni menadžment SPI Resorta i pojavio gore na krovu Srbije, to jest ovde na krovu Srbije, a s druge strane od 2015. je preuzeta celokupna priča tog državnog vođenja u oblasti ugostiteljstva, hotelijerstva. Znači, od 3. decembra ja lično sada mogu da kažem da sam postao VD direktor javnog preduzeća i zajedno sa svim institucijama državnim, pre svega vladom Republike Srbije, naravno predsedništvom, ali i lokalnim institucijama, svi zajedno ćemo već od ove godine, posle zimske sezone i posle otopljavanja snega, početi da radimo na razvoju Stare planine, jer to krov Srbije i Stara planina zaslužuje. Ona je ogromna, bivše ime Balkan, sve govori po Staroj planini ili ti po tadašnjem Balkanu, i Balkansko poluostrovo je dobilo ime, 115.000 hektara zauzima, tako da u toj celoj priči na tih 115.000 hektara na Staroj planini ćemo početi da radimo na pravi način u skladu sa prirodom, razvijati pre svega planinski turizam. Hvala vam najlepše što ste izdvojili malo vremena da govorite za Bela Mi televiziju. Želimo vam puno snega i puno skijaša.
Hvala na zdravlje, ali pre svega da uvek kažemo onu pravu reč, dođite da uživamo svi zajedno na krov Srbije. Hvala još jednom i čućemo se mi još koji put do kraja ove turističke skijaške sezone. Bio je to gospodin Karadžić, direktor, VD direktor, pardon, javnog preduzeća Stara planina. Dobro, mi očekujemo, ja očekujem da mi iz režije daju signal kada imamo i gospodina Đokića, voljeli bismo i njega da čujemo, bar u finišu ovog jutarnjeg programa, da vidimo kakve stanje na putevima u okolini u našem gradu, a mi da pogledamo, da, vidjeli ste ovaj prilog koji je govorio o protestu naših građana zbog saobraćajne nesreće, a evo sada naredni prilog govori, naslov je Policijska uprava Niš, a govori o sljedećem. Da bi se povećala sigurnost u saobraćaju, Policijska uprava u Nišu predlaže postavljanje zaštitnih pešačkih ograda na gradskim saobraćajnicama gdje je moguće razviti veće brzine na ulicama bulevarskog tipa, kao i kamera za merenje brzine.